Pozdrav sa Drinske rivijere iz jednog bisera Azbukovice, nadomak Ljubovije. Prepoznatljivo je i kad pomenete Vrhpolje, dobar deo Srbije zna gde je Vrhpolje. Azbukovčane prepoznaju po torbicama i nazovaju ih džabe krivotorbići. Sa njom su se malte ne rađali, slavili, ratovali, lečili. O njoj se nose uspomene, sve lepe stvari i dobre se nose u ovoj torbi. Ovde nije bitan plasman. Uopšte nije bitan plasman. Ovde je bitno, što je bitno? Pa bitno je da ne znam, upoznamo druge ljude, da učestvuju na njihovim manifestacijama, da oni dođu ovde u Ljuboviju, da upoznaju naš kraj, našu trpezu, naše običaje.